Dobar dan, poštovani gledalci. Hvala što ste ovog popodneva uz ekipu naše emisije. Za vas smo birali aktuelne i zanimljive teme. U studio pristižu odlični gosti, a i naš bend se priprema da uskoro zasvira pesme koje volite. Jedan dobar dan može da počne. Evo šta je u fokusu ovog ponedeljka. Teško je birati, ali slično pitanje postaviću ti uskoro kada je reč o jednoj drugoj vrsti muzike. Dogovoreno. Mi prelazimo na osnovu. Jubilarno izvođenje, kako je bilo? Divno je bilo, bilo je jako uzbudljivo, ne znam kako je vama, meni je bilo izuzetno uzbudljivo, bili smo krcato pučno saradljivi, jako je lepo. Da li ste na određeni način možda obeležili? Pozdrav za nju i poljupci i ljubav. Mnogo govori i danas i dalje se traži karta više, što nije slučaj samo juče kada je reč o 50. jubilarnom izvođenju. Pomolim vas, recite mi u čemu je tajna? Tajne nema, znate, to su glumaca i tako dalje, to nije jednostavno. Ali se voli neviđen. Mnogo kompleksnije priča nego na samom filmu. Preko 20 numera, ako se ne varam. I često se govori, kada je premijera, da je to kao možda teško. Međutim, to vam je kao i kada radite televizijsku emisiju. Nije važno kako izgleda prva, već 101. Kako održavate kondiciju? Ti staž smanjili na 52 godine. Zamislite, biti ugojeni, ne smeju imati nikakav zdravstveni problem ni sa plućima, ne može da ih boli slepo crevo, ne može da ih boli glava. To mora da se plati, dragi moji, koji određujete plate baletskim igračima. Kada govorim ovo, šta je za vas zapravo musical? Ti to napravljena kad sve ovo možeš ovako, ja ne mogu ni pola toga. Na akademiju, kao što ste vi počeli da radite tad. Kako je bila vaša saradnja? Koliko je vama Tanja značila kao pomoć, podrška? Ona glumi zapravo Hanu. Ja upravo i rekla u oči premijere ove predstave pre dve godine, zapravo to na neki način omaž svim onim velikim damama koji su njoj pomogli na početku karijere. Denizi Mokreća. Rado Đuričin i Neša, istina je. Oni rekli, ne budi luda, zašto da ne, da vidiš malo kako sadašnji klinci to rade. I razlikuje se. Mi smo ginuli. Moja generacija je ginula. I nismo znali ništa. I za upraviti muzičko pozorište, to je zaista posebna stvar. Nevena, šta vi kažete na ovu, da kažemo, konstruktivnu kritiku? Sada nas mladim glumcima najteže. I Branilac. Koviljka. Koviljka. Da, pa mislim, ne znam, mislim da je to dosta individualna stvar. Ja mogu da se složim sa Tanjom, stvarno, ja nemam toliko iskustva kao ona, naravno, ali svakom u Novom Sadu, je li tako? I nastupa u Srpskom narodnom pozorištu. Gde možemo da te gledamo? Pa, igram u tri predstave u Srpskom narodnom pozorištu. To su Magbet, Višnjik i kada će se igrati neka od tih predstava, pošto nije ceo repertoar još uvek gotov. Ali pratite repertoar, a sa druge strane svakako dođite da nam gledate Flashdance. I dođite 28. da gledate Tanju i Minu. Tanja, bogata, duga karijera, mnogo nagrada, mnogo nastupa na filmu, televiziji, pozorištu. Koja nagrada vam je najdraža? Spisak je Žanka, znala sam. Zašto? Žanka Stokić i ja sam čuvarka uspomena na tu veliku glumicu. I znate, to je više od svega. To na koji dan ćemo odigrati 350. ljubavno pismo u ateljeu 212. Jeste težak, ali i lep. I nosite, recimo, jako lepe kostime. Evo, primetila sam u Flashdance-u. Koliko vam ta strana pred tim 80-im koje su aktualne za tu priču? A modu koliko pratim? Ja nemam uopšte potrebu da pratim ikakvu modu. Prvo, za mene kostime. Znači, ja nikad nisam nosila tuđe imena. Osim Božana Jovanović, autor kostima, Mira Čohadžić, autor kostima. To je vrlo specijalna prilika za... Sa telepatije ili nešto slično. Izvolite, sedite. Kako ste? Da li imate vremena za odmor, s obzirom na to da mnogo radite? Stalno ste li na nastupima ili nekim putovanjima? Bavite se mentorskim radom? Aj na repertuaru. Pa evo, zaista mi je zadovoljstvo da mogu da najavim i da pozovem publiku i vas da 14. oktobra u Narodnom pozorištu u Beogradu, dakle na velikoj sceni,
u okviru početka sezone. Oktobar je mesec kada počinje sezona. U Narodnom pozorištu koncert operskog studija mladih. Sa 60 godina televizije se proslave gde ste pevali, takođe i koncert kojim je bio posvećen u stvari Vojkanu Borisavljeviću, kojim je on dirigovao. Dragoš je režirao, ja sam bila Carmen u Riječkoj operi. To je takođe bio jedan izuzetan rad, jedna posebna predstava. Da vam ne kažem da je po Jagoševoj želji, na primjer, ja sam počinjala predstavu sa između 15 i 20 metara visine na jednoj metalnoj ogradi, da je Jagoš rekao da preletim pozorište, ja bih to uradila. Vi biste to uradili. Mnogo će nam nedostajati. Osim operskog repertoara, da li postoji još određena vrsta muzike koju volite da pevate, naravno u svom maniru? To govorim između oslog i zbog nama. Nama kita pa? Jeste, dakle šansona, eto vidite, to je još jedan od rariteta. Šansonu nije lako izvoditi, morate imati poseban senzibilitet. Naravno, poznavam. Kako ste? Da li ste se odmorili posle jučerašnje šetnje? Mogu vam reći da je baš bilo... Pa bilo je zahtevno, više onako energetski i emotivno. Divna je publika bila i mnogo inspirativna. Tu juče, kojim ulicama ste šetali, gde ste sve bili, mi smo zabeležili neki materijal. Tu također smo i pitali naše sugrađane kakvi su njihovi utisci, ali pre nego što... Sam centar grada gde je zapravo Beograd i počeo da se modernizuje i gde je taj prvi generalni urbanistički plan, onažemo mode, kada moda stiže u naš grad, mi smo prošetali, dakle, Knez Mihajlovom. Gde su bili ti prvi tržni centri? Prve modne revije? Da, božanstveno je sve to tako glamurozno. Zamislite vi sad, mi smo još... Ima jedna predivna fotografija, ja sam vam je i poslala, gde je Đura Janošević, a to on vam se nalazi u zgradi Srpske akademije nauka i umetnosti. Jer akademici nisu bili u toj zgradi, nego su izdavali trgovcima poslovni prostor. I koje? Kažu da je bila bukvalno popularna kao glumice. I to influencerka i trendseterka, ali u savremenom smislu reči. Ispričat ću vam samo sva beogradska štampa sa naslovima Rebeka lansirala novu modu jedna minđuša. I svi nose jednu minđušu. Da li su nosili, ne znamo, ali to je toliki njen uticaj bio. Jedna zaista jaka žena i naravno te prve su bile jevrejke jer su bile iz trgovačkih i zanatskih porodica. Ali meni je fascinantno da je 3 godine posle Coco Chanel ona otvorila u Beograd. Drugom prilikom, mnogo vam hvala što ste danas bili. Takođe, dođite, u nedelju je zakazana nova tura. Nova tura, nova šetnja. Hvala vam. Dobar dan. Dobar dan. Obećanje jednog novog ponosnog srpskog mainstreama, kaže rok kritičar Dragan Amrozić. Kako zvuči kad neko takav uputi? Pa onako blago neočekivano. Ja sam krenula u svoj mali sobi. Ti vetar u leđe u tom smislu? Mama. Mama? Da. Mama je, mamu vidimo u jednom od tvojih spotova, je li tako? Tako je, da. Mama je u glavnom spotu za album. Što te posebno raduje jeste ono što te očekuje u januaru. Januaru nešto? Da, u januaru idemo u Groningen. Ja imam svoj ženski band ovaj sa sobom. Tako da imamo priliku da idemo na najveći showcase festival u Evropi. Tina i Ana su došle iz Splita. Tako je. Super i nekako druži. To je nas narednih dana u okviru manifestacije Radost Evrope. Počeli smo ovako ovim lepim karnevalom i veselim druženjem u Knez Mihajlovoj ulici na Kalemegdanu.